Snežana Ćirić, imamo tri krave i znači svaka pomoć nam je dobrodošla. I ovaj kukuruz letos nije baš bila nešta godina dobra, pa znači nam. Imamo nešto naš, tako da nije loše. Kamenović Saša iz sela Veliki Suvodol. Imamo tonu i 250 za 21 grla. Znači, da prihranimo stoku i jezda svako ko će, on mora i da obezbedi hranu. Ja imam sigurno još 3-4 tone kukuruza, ali hvala i ovo što daju i hvala i opštini što je obezbedila prevoze. Ko zna da li bi stiglo do nas to.